Slušam ja, nego na Saninu je da odluči. Da li će ga on banovati. E, pošalj mi ban ID, ajde. Sačekaj da prvo da ja nađem kako se tu ulazi. Našao sam ga, evo ćeš da ga skinem. Unbanaj ga, ajde, unbanaj ga, pošto smo mi govna, pošto se po nama može svakodnevno srati, ajde, evo, posrat ćemo se i sad, ustaj, ajde. Unbanat ćemo te, ali isto tako, unbanat ćemo te, eto, oprostili smo ti, opraštali smo mnogima, nećemo više posle ovoga nikome, ni tebi, onaj, bude li opet došlo do kakvog vrijeđanja i opet nekakvih problema, da li si nekom nešto gdje rekao ti, loše. Gdje da ti pošaljem ovo? Unbanan si, evo, Markoni, tu, jesi li Markoni? Ja sam. Bude li opet došlo do kakvih problema, nečega, nemam pojma, tu ima i dosta i djevojki, budu li se oni žale nešto sa što im govorio, pričao da se uvrijedi neko bilo šta, ili nešto failo, ili staff maltretirao, dobit ćeš perma ban, i dalje ja ne znam, ja neću više glasati da se nikad odbanaš niti bilo šta. Eto, pružena ti je nova prilika, ja pro tebe ništa nemam lično, niti sam ja ovdje neki da sudim, samo smo tu vodimo i svi smo zamjenjivi, sutra će doći neki novi koji će voditi sve ovo, ali eto. Eto ti nova prilika, pa izvoli. A ti se Sanine nezamjenjiv. E, Juka, jesi iz konto? Pa jesam, znaju ljudi sve. Aha, eto. Ma ja ba, znam. Drago mi. Ajde. Kakav happy ending. Narkoni. E, ajde, čujemo se. Odo ja roleplay. Ćao. Eto, ljudi, dobio sam unban. Kako sam begovo za unban jebote, a? Manji sam bio od makovog zrna, jeste vidjeli ljudi kak se Juka zna ponizit? Uff. Aj, sad da upada na server. Ajde, reci svoj majnog, reci. Hoće Exona da svoje mišljenje, ali pazi, ne da tur klipa. Neka klipa volim neku. Taj Wonder što je sad kao nek nešto priča kao. Da? On je godinama, već godinu dana. On kuka, ajde Juka, ajde Lucija, ti si to gaj, ti ćeš ovo, ti ćeš ovo. A sad se pravi kao neki sudija. Patuljak. U kako sam ga zamrzila, boga mi. Oooo. Iskreno. Mislila sam da je najispaljeniji dečko, da je ono baš dobar dečko, ali on je šupak ispao najveći. Da smo još u vec bili. Dobro, sad će me banovat rad toga što prozivaš Wonderije. Pa nek meni piši na Instagram. Nisam moja Juka. Pa iskreno, da smo još u vec bili pola godine, već godinu dana kuka. Hajde Juka tamo, hajde, bit će to top, bit će to tamo. A sad se tamo kao pravec i razumeo. Oj! O, ljudi, ulazim na server. Imaš ti živca, boga mi. A neku noć si mi rekla nemoj, ružno je to. Ružno je što psuješ, normalno. Moja je...